Mislim da žene mogu biti dobre, dobre poslovođe i rukovodioci u onome, onome u čemu su dobre. Ako su dobre u mehanizmu, mogu biti automehaničari. Mislim, mislim da uopšte ne treba da postoje razlika između muškaraca i žena. Ne znam, jednostavno. Su žene i dosta inteligentne i snalažljive. Ne znam.